Pa ja volim da glumim, stvarno i bavila sam se time, ali konkretno je to sada bio prvi put da se ja susretnem baš sa filmskom kamerom. Ona nije nikad radila sa mnom i potpuno je prihvatila sve moje uslove. Ja i ona smo zaista imali jako lepu saradnju. Oni su mene super prihvatili, i glumci, i reditelj. I uklopila sam se stvarno brzo, bilo mi je kao kako ću ja sad to sve, ali to je jako dobro prošlo, ja sam zadovoljna. Mogu reći da me je oduševilo to što je ona uvek spremna za improvizaciju. Nikada nije bilo situacije da ona zastane i ne zna šta da radi. I kad zaboravi tekst, ona uvek nešto nadogradi i nešto improvizuje, tako da nijedan kadar nije bukvalno ispao prazan. Izvini, možeš da me odpustiti? Imali smo problema kad smo trebali snimati scenu na skuteru. Danica je imala neki strah od tog skutera. Ja stvarno ne volim skutere, mrzim ih, plašim ih se, nestabilni su, nemam problem sa velikim kubikažama, s pravim motorima, ali skuter mi je smak sveta. Danica je očigledno imala neke prethodne traume. Vezano za to, ja sam prvi put vozio, u stvari motorno vozilo uopšte. I kada sam sela konačno prvi put i onako sva uhvatila se za Andreja, i ja kao, ajde Andrej, što ne grećeš Andrej koji se okreće i govori, pa čekaj, prvi put sam seo na skuter, kao, čekaj da krene. To je definitivno, znači, da sam bila izbezumljena. Đorđe i ja smo uigran tandem. Mi smo se upoznali još pre par godina na pozorišnim daskama. Naš odnos na snimanju, naša saradnja je jako lagana tekla. Jako je bila opuštena i spontana. Zbog toga mi je jako drago. Meni je žao što neke scene stvarno, prosto nije bilo prostora da se ubace. Ali nekad on i pretera nekad i kad vidimo da nismo nešto dobro uradili, mi kao nastavimo da glumimo i pravimo neke lude scene imaginarne koje nikad ni u čemu neće biti. Nas dvoje smo dali sebi malo duška pa smo glumili malo više nego što treba. Neke scene koje smo izmišljali na licu mesta, improvizovali scene Rome i Julije, recitovanja. Oboje su mi zaista lošali posao, jer su oboje talentovani, oboje su maštoviti i to dosta može pomoći rediteljima kada ima glumce koji bukvalno i onda kada nemaju tekst, znaju kako da odrade neku scenu, znaju kako da popune tu prazninu. Kašin je moj dobar prijatelj, znamo se još sa operacije Triumf. On se potpuno uklopio u ovu celu priču, ja sam zaista razmišljao ko će biti taj momak koji će na kraju pokupiti tu devojku i hteo sam da postignem jedan šokantan efekt za publiku prvenstveno. On je veoma pametan, talentovan momak, muzičar, a evo sad već možemo slobodno reći i glumac. Kašin je u film došao kao jedna vrsta osveženja. Tu svoju ulogu koju je odradio, s obzirom na to da je pevač, nekako mi se svidjelo kako je to odradio. Mi smo se upoznali na snimanju. Užasno mi je išlo na živce kad sam ga upoznala, znači strašno. Sad, apropo tog poljubca, taj poljubac se nije desio, nas dvoje smo bili jako blizu, ali se nismo poljubili. Mislim, to je bukvalno izgledalo Vukašin Danica, e sad kao aj se vi ljubite. Mislim, meni je to toliko bilo neprijatno, Vukašin koji je na sve rekao, možemo stvarno da se poljubimo, kao opušteno. Možda je to zbog toga što je Boki meni rekao jednom trenutku kao, okej, kao, ajde sad nastavi. Rekao, šta da nastavim da ljubim? Ma ne, nastavi da voziš. Dakle. Ne da ljubiš, ne nastavi dalje. Da glumiš. I šamo ću. To je bilo mala konfuzija, ali naravno svima nama je to bilo smešno kasnije. Ti neki detalji su nama i dan danas ostali kada se vidimo, da prebacujemo i da se šalimo na račun drugih. Kašin je super momak, mislim, party maker, tako se zovu ti ljudi. Pauzom smo svirali gitaru, pevali smo, zezali smo se, stvarno bilo jako lepa atmosfera opuštena. Nije teško natjerati da svirali, daš mi gitaru i ja počnem spontano, ne razmišljam nešto pretjerano o tome. Đorđe je bio tu, pokazao sam mu neke fore, nešto malo prosvirao s njim, porazgovarali smo na temu do muzike, mislim, ja ga odavno nisam čuo. Mnogo je napredo i bilo mi drago da što je tako.
super, on je super, on je stvarno nam je dosta pomagao svojom energijom i kad se završilo snimanje malo smo nazdravili. Generalno dobro smo raspoloženi, bili pa smo lupali sve i svašta, tako da svakako jedno jako, jako, jako pozitivno sjećanje i jako mi drago što sam bio danas. Bojan je nekako, mislim, što se tiče i izgledom i ponašanjem i pristupom poslu, uvijek bio ispred svojih godina, jer kada smo se upoznali, to je bilo u backstage operaciji Triumph, on je bio jedan od asistenata jednog od režisera šova. Ja sam iskreno mislio da je mnogo stariji. Kasnije kad sam čuo njegovo godište, bilo mi je prosto neverovatno. I način na koji pristupa poslu i entuzijazam koji ima, čini ga osobom sa kojom bih ja vrlo rado radio. S jedne strane, on je stvarno suvi perfekcionista i to poštujem. A s druge strane, neko ko je takav bi trebao da bude mnogo nepodnošljiv. On je, naprotiv, beskonačno strpljiv s nama. Pošto nas i razume, na kraju krajeva, ne možemo mi da mu čitamo um, ali mi se trudimo u toj celoj priči da razumemo jedne druge. I on nas kao glumci i mi njega kao reditelja. Njegova posvećenost i smirenost je ono što mene i privatno i poslovno oduševljava. Uvijek je otvoren za sugestije i za nove ideje, improvizacije. Ja s njim imam sjajnu komunikaciju, znači malo smo i komunicirali, on meni objasni, kaže mi šta, kako ja poslušam kad nešto nije u redu, bukvalno je dovoljno da se pogledamo i da ja već znam gdje sam ja pogrešila, to ide ponovo. Prosto ne može niko drugi od glumaca bolje nego reditelj da vam objasni šta treba da se iznese na planu. Jako Bojan ima veoma jaku sliku u svojoj glavi šta želi da se dogodi, može s njime da se nađe zajednički jezik i možemo da dođemo do nekog dogovora, jer s jedne strane to mora da bude njegovo umetničko delo, a s druge strane mi smo i na neki način alat s kojim on dolazi do tog umetničkog dela, tako da uvek mora da se nađe neka sinhronizacija tu. Nije mu bilo lako. U nekim momentima je morao da brine i o ogromnom broju statista i o nama kao glumcima i o sceni koja se trenutno radi i o fotografiji i o zvuku i o bukvalno svemu. To je specifično, na primjer, za našu ekipu. Što sa malo ljudi napravimo nešto što stvarno izgleda kao profesionalno da. Ja sam uvijek bio od onih ljudi koji su tvrdili da je bitnije imati dobro ljudstvo i srce nego opremu na kojoj možeš da radiš, jer ako imaš dobre ljude, oni iz toga sa čime radi izvlače maksimum. I mislim da je on jedan od takvih ljudi i da je to samo ako bude istrajan i ako bude opstao u ovom sistemu vrednosti, mislim da će biti jako uspješan. Mislim da je poruka koju smo mi htjeli da pošaljemo zaista prenesena i iznesena na pravi način u ovom filmu i da će to ostaviti kakav takav utisak na mlade kada budu koristili taj Facebook, jer mi ne pričamo kako Facebook ne treba koristiti, samo znači, određena mera opreza i prema internetu i prema nama samim. Ako buduće generacije budu malo više razmislile kad otvaraju Facebook i kada koriste sam Facebook, naš film je onda postigao cilj, prvenstveno u obrazovanju mladih, jer koliko god ovo bila kratka priča, mislim da ima jasnu poentu. Jedna moderna tema, jedna inovativna tema, mislim da je ovo prvi srpski film o Facebooku, mnogi će se pronaći u tome. Pa ovaj film mislim definitivno može dugo da ostane aktualan, može tek da dođe u žižu interesovanja zbog toga što sve više mladi koji koriste socijalne mreže i to taj trend će trajati sigurno još neko vrijeme, obzirom na to koliko su socijalne mreže jake, tako da svaka nova generacija bi mogla se naći u ovom filmu i da nađe neku pouku u ovom filmu, jer ipak tom uzrastu je negdje namijenjen. Što se tiče finalnog proizvoda filma, zadovoljan sam. Ali ja mnogo uživam u tome da vidim koliko mi celokupno kao tim napredujemo. Koliko je naporno, toliko je i lepo posle kada izađeš, kada se pokloniš, kada su tu ljudi došli zbog tebe, kada ti aplaudiraju. Sam jako zadovoljan jer je film postigao uspeh samim tim što je uvršten u oficijalnu selekciju internacionalnog festivala kratkometražnog filma u Indiji. To je stvarno veliki uspeh, iako mi je zadovoljno to. I nadam se da će ovaj film posjetiti još mnogo veliki broj festivala,
ako da Bog, pokupite neku nagradu, zašto da ne. Jako mi je drago što je naš film priznat na jednom svetskom filmskom festivalu, jer ipak smo i mladi glumci i ovo je za nas velika stvar. Sjećam se, to sam jednog, samo jednog dana me Bog izvao, ej, kao izašli smo u Indiji na svetski festival, ja nisam mogu da verim. Baš me to prijatno iznenadilo. Mislim, sam taj festival u Indiji je pokazao da je to ljudima i van naše zemlje jako interesantno i da je nešto što zavređuje pažnju. Tako da, nažalost, naše stvari više cene u svetu nego što ih cene ovde i meni je jako krivo zbog toga. Ali, ko zna, mislim, možda je to dobro zbog ljudi koji uspeju da izađu napolje, ali kao ne treba posle da nam bude krivo što sve što je dobro ovde odlazi napolje. Ako je ovaj film ikoga natjerao da malo stane i porazmisli Facebook, šta je Facebook, šta ja radim na Facebooku, kako to može da utiče na mene, šta je on zamenio u mom životu, šta on sme, šta ne sme da zameni u mom životu, mislim da sam uspeo. Ako već imate internet, ako već imate Facebook i na taj Facebook možete staviti šta god želite, mislim, predstavite sebe u najboljem izdanju, jer ipak na neki način to ste vi. Naučite da gledate druge u oči, naučite da ih slušate, da im svojom mimikom, čak i svojim ćutanjem pokažete da ste zaista tu. Jer to je jedini način da vas drugi vole i jedini način da vam drugi vjeruju. Topla reč voljene osobe, poljubac, zagrljaj. Šetnje pored 25. maja, odlazak u bioskop, šetnje na Kalemegdanu. Facebook to nikada neće moći se vidjeti. Ovaj život definitivno treba živjeti i osjetiti uživo, a ne onaj.